Nacionalna služba za zapošljavanje i Republička agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća pružaju finansijsku i nefinansijsku pomoć nezaposlenima koji žele da pokrenu svoj posao i preduzetnicima koji žele da ga prošire. Nacionalna služba to za Pomoravlje čini preko svog poslovnog centra i na okruglom stolu je predstavila koje su to vrste pomoći, ali i nešto o čemu se manje govori, a značajno je posebno za ljude koji ostanu bez posla, a nemaju kvalifikacije. Mi smo aktivni učesnici u i pružao finansijsku pomoć pri izvođenju javnih radova. Znači tamo svuda gde privatni sektor, privatni kapital nema interesa da upošljava radnu snagu za neko opšte dobro, javni radovi su tu. Milionske cifre, preko 20 miliona je uloženo u 2008. godini u 14 projekata u Pomoravskom okrugu. Zahvaljujući bliskoj saradnji Nacionalne službe za zapošljavanje i Agencije za razvoj malih i srednjih preduzeća, mnogo je ljudi dobilo posao. Republička agencija i Nacionalna služba imaju već višegodišnju saradnju, tačnije već davne 2002. godine. Potpisali smo jedan ugovor, sporazum o saradnji i kao što je koleginica iz Nacionalne službe rekla, već stotine i mogli bi reći hiljade ljudi prošle različite obuke. Mentoring je jedna nova aktivnost koju realizujemo proteklih dve godine. Takođe imaćemo i usavršavanje mentoringa, imamo japanski projekat, tako da će to biti jedna poboljšana nova aktivnost koju ćemo moći pružiti svim nezaposlenim licima koji se nalaze u Nacionalnoj službi za zapošljavanje. Republička agencija je svoje aktivnosti definisala u proteklom periodu kao nefinansijsku podršku i kao finansijsku podršku. Da bi realizovali ove dve vrste podrške, neophodno je bilo i jačanje postojeće mreže i formiranje novih kancelarija. Jedna od tih kancelarija nalazi se i kod vas u Paraćinu. Finansijsku pomoć nezaposlenima agencija realizuje kroz tri programa. Finansijska podrška se realizuje kroz programe bespovratne podrške. To su tri programa za koje smo predvideli 130 miliona dinara. Neki programi su u realizaciji, trenutno imamo jedan program koji je u toku, na koji se svi zainteresirani preduzetnici mogu javiti. Takođe sa Fondom za razvoj Republike Srbije realizovali smo i za ovu godinu program Start-upa, gde je Ministarstvo ekonomije regionalnog razvoja opredelilo sredstva u visini od 2 milijarde i 800 miliona dinara. Nefinansijska pomoć je obuka za početnike u biznisu, obuka za preduzetnike koji već rade, pružanje nove usluge, mentoringa, međunarodna saradnja. U fazi je usvajanje i nova strategija razvoja malih i srednjih preduzeća koja sadrži nove podsticajne mere i aktivnosti.